Čekaj, donesem tron, ti damo ovdje. Bilo stvari ovdje, ovdje će. I, a daj stolicu na sedmi film. Čekaj, ko je prvi gost? Odmah su oni gosti, brate. Šta je fora, da napravimo foru na pola, brate. Kakva pola? Kao vreme za najnovije vesti, ono uleći Zdravku. Može. Razumeš? Može. Jel imaš za ovom zemljice nešto si iznašao? Nam jednog drugara, vidio sam skoro što radim reći kod ci. Išao pred mi materijal za tri tebe. Ivan se zove. Slušaj, Zdravko, znači dođi za pola sata uložiš ovdje, zvaćemo te. Za pola sata dođi. I spremi materijal za tri teme, znači možeš idemo za zemljaciju. Ja imam, priplatio sam se nacionalnu grafiju, čekam da danas sam u... Da, avion. Znači za pola čuk i upadaš... Znači to će biti kopar tamo kasnije. Pa ne znam, iskreno mu ti bećam, to možda i bude. Ali za, slušaj, za pola čuke sine, znači upadaš sa najnovim ovim informacijama. Znači, zanima me Iran, Hamas, Hezbollah. Iran, sve me zanima. To u vezi Kosova. Sve me zanima. Može bude veke država Izrael. Bez Kosova. Ne, to ti kao Kosovo tamo gadaju. Da, da. Te povesti Iran. E, ajde, vidimo se. Ajde. Pitslo jedno ne može da nađemo. Chicago Bulls. Umi te napolju. Filipe. Dobar je ovo. Jebel ti. Dobar, vodi ga kuću, sine. Če dođi kod mene. Evo, imam novu krevet, sam da nema. Da ima da raspava, brate. Pa imaš, brate. Spavat ćemo jedan na jedan, šta? Ti na njega dolegneš? Ona mene, ja na njega i tako to ono... To je pederski, baš buljaški. Nema veze, ajde. Nema veze. Dobar dan, Besime, dobrodošao. Dobar dan, nije pala još. Jesi dobro? Ide već emisija, emisija ide. A dobar dan. Kako se promeni, a? Vodiš. Počelo? Jeste. 1-0, da domaćine. Gdje, ljadi? Sad će otišu po pikslu, brate, frajer. Otišu na perelicu. Na sumnjima. A dobro mu frizura. Znači, neki imate Salah Adin sa ovom frizurom, brate, pusti ovako. Dagestanac, klasično, što oni griju, brate, samo brkovi. Koni, da. Samo što ovo je ono da se bije. Ajmo, ljari, samo otvori ta vrata, sine. Hoću, brate. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Tenzija nekad se osjećava u vazduhu. Osjeća, to će Filip da reši, pa to je voditelj. Svakom u čast, dobrodošli, svi. Može, a? Može. Dobar dan, poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu epizodu Hemoroid Showa. Ovaj Hemoroid Show će biti interesantan, zašto? Zato što će prvi put u istoriji, znači od prve pa do ove epizode, biti 0 promila alkohola u krvi. Znači, uključujući i mene, i goste, iznadženja. Tako da, nadam se da će biti zanimljivo. Zašto? Zato što? Zato što su tu Besim, Ljalji i Besim koji između sebe imaju neku konstantno neku tenziju i ja dalje mogu skapiramo o čemu se radi. Zato smo njih pozvali da vidimo kaj se tu dešava, momci. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Super, hvala Bogu. E, ajde odmah u ugla idemo. Daj, pitanje. Šta se to, šta se dešava između vas dvojici? Vi ste sve kao ono cool, okay ste, a sa druge strane znate da mu ga date jako. Da se posveđate, nisam čuo da se psujete, to nije bilo, ali neka netrpeljivost se osjeća. Šta se dešava? Hajde dalje. Tačno. Počni, ti si tata, kaži da si tata, počni tata. Ja jesam. Čekaj, on je tata. Slušaj da ti kaj, Filipe, molite, znači ako pričamo, gledaj sad, ako ja pričam, ti i ti da me slušate mene, ako vi kad pričate, ja ću da slušam. Moramo, ali javno sam nivo. Tako kaži Milošista. Kao prvo, brate, slušaj, kao prvo, znači, Ljalje mi je komšija 15 godina, jel tako? Nije baš 15. Kako? Ali nek bude 15, ajde. Čekaj, stani. Pa dobro, ti si otišao u razvoju. Bude 15. A rekao sam, znači, ako ja pričam, znači ja ću slušati. Ali dobro, znači, kad ne pričaš realno, ja brate, sam... kaže 15 godina. Gde sam ja 15 godina, brate? Koliko je? Ali ajde. Pa čekaj, nek bude 15. Koliko ima? Izvini što te prekidam, tata pričaj. Tako je, slušaj. Ajde. Ja, znači, imam braka 16 godine sa ovom moju ženom. Tako je. A tako? Dobro. Znači, ja sam došao tu godinu dana ranije. Ja znam lepo, ja ti znam i majku, tako, znam ti celu familiju, tako. Jel tako? Tako? Ti si bio mali kad sam ja došao tu, ja sam malo veći bio. Ali, gledaj sad, kao prvo treba da ti bude sramota tebi, sad ti mene slušaš pa onda ti... Okej, ajde, počeo si već da... Ajde, hoćete slušati. Da ti bude sramota, znači ko prvo, znači Dule sve to financira, sredimo, e sad, da Dule mene plaća ili ne plaća, to tebe ne treba da zanima. Tako je. Ne tebe, neko nikom, ni Borisu, ni Gogiju, nikome, jel tako? Da ja imam što da radim. Znači, treba da ti bude sramota da mene ti trpaš tamo, ko radiš, fušeraj. Pa, brate, pa da nismo mi ti ćeš da spavaš. Da li bi spavao na onom kartonu, brate, onaj tepik i ona katastrofa, nisi mogu da uđeš. Da otvoriš vrata, ni da zatvoriš. Bravo. Je li tako? Tako.
Pričaj. Završio? Ljalji, zašto je Besim rekao da treba ti bude sramota? Ja ne znam samotra. Samotra. Ja ne znam zašto sramota i što kaže, ali mene plaća Dule, ili ne plaća. A znaš u čemu je poenta? Poenta je kad on mene trpa nešto i počne da baš da me trpa, ja znači čutim, znaš, a kad mi prekipi, kad trpam ja njega, on počne odmah, kako te nije sramota, ja radim kod tebe. Ljudi bre, radiš brate, ali te plaćaj, ali radi za džabe. Ne radiš brate, u čemu je poenta? Ako trpaš ti mene, ovo je show ljudi, ovo trpanje samo. A nema ništa da se bijemo i toga brate, razumeš? Ako me trpaš, trpaću te, ispoštuj me, ispoštovat ću te, razumeš? A šta sad ti mene trpaš ako mi radiš kuću, treba besni me, izvolite. Al to treba, šta? A treba, brate. Treba to. Treba. Veruj mi, prebi u ulicu. Čekaj. Spavo, nego neko da me... Sedi. Ti si mlađi od Besima koliko? Pa ne znam, ja imam 32 godine, Besim ne znam koliko imam, brate. 33. Znači, po mozgu imam 70, a ovako imam 33. 33, znači ti si govorio. Da li ti čutiš kad on trpa iz poštovanja ili zato što je stari ili zbog čega? Ne. Tako? Nego slušaj, do neko vreme znaju svi, znaju i publika, svi, ja sam rekao, Besime, brate, došlo tvoje vreme, trpaj koliko god možeš. Dok si kod mene trpaj, ljalji ima da čuti. Ali Boga mi, po neki put... To zbog radova? Po neki put, brate, dođe do ovde, hoće da prekipi, pa mora ja to da izbacim, razumeš me? A čekaj, kad te trpao na nekom drugom projektu, jesi čuto isto ili nisi? Nisam bilo trpanje, on mene, ja njega... Znači, tada je uzajemno? Da. Mora da se trpa. Vole i oni se da ga prima, to nije nikakav problem. Da, to... Čekaj, mogu da vas pitam, da li ta vaša netrpeljivost datira od kad ste snimili pesmu ili pre pesme? Ja mislim da je pesma je uzrok. Ko bolje peva, ko bolje ne peva, slušaj, ko se bolje pokaže. Slušaj, nisi te prekida, brat, samo nešto. Publika znaju ko je bolje pevo i gledajte malo komentare. Samo to mogu da kažem za pevanje, mogu da mu budem učitelj, a za neka druga posla ne. A za pevanje mogu da ga učim da dođe na mene, kod drugi, mene, slušaj, da ga učim da peva. Evo, razumeš? Evo, nek je sa srećom, pevaš bolje nego ja, nego nije poenta samo u pevanju. Treba da imaš mozak. Besime, slušaj, šta ti rekao Ljali, slušaj, da Bog, ja sam pesmu da otpevam. Veruj mi, kunem ti se. Za koliko imaš što si snimao pesmu Ja sam Besim Aga? Koliko imaš što si snimao pesmu? Pa, trenutno ima 450.000. Ali dobra, koliko ima vremena? Pa, koliko ima? Ima godinu dana. Godinu dana. Koliko ima sad ova pesma od kad smo mi izbacili? Ima mesec dana. Ima 200 i nešto hiljade. Pa, ljanija, brate, ljali, peva, druže moj, 200 i nešto hiljade za mesec dana. Znam si za godinu dana koliko će... A, gledaj, stani. Ja kad sam izvukao prvu pesmu, ja sam za 3 dana imao 96.000. Zato sam hteo, zato sam hteo, brate, i ceo vreme, nego ajde, hteo sam da te poslušam, brate. Ko je zaslužniji za te preglede više, ti ili on? Pa ne znam, brate, ne znam, brate. Ja mislim da je Ljalji iskreno. Ne znam, brate, ali slušaj, ja sam molio ceo vreme, znači, hoću, i stvarno želja mi je, brate, majke mi, želja mi je, sam da uradim. Ajde se dogovorimo, brate. I samo da dokažem da za pevanje mogu da mu budem učitelj. I to je. Dobro, sve produkcija. Stani, izvolite. Ko što može da bude meni učitelj za pesmu, ja njemu mogu da budem za domaćin. Ovo je bilo nisko. Iskreno. Jel pravo pesmu? Nema tu što, bre. Zato je u pravo. Ja ne mislim da idem da pesam ribe, da gubim danove. Ja idem da radim, znači danas sam izvukao dva klipa. Radio sam, zidao sam jedan rođak. Kako god da sam u zidu, uzao sam pare, bre. Radi. Ćao, doviđenje. Novčanik je pun. Mogu, znači tu, slušaj, što se tiče tu, tamo malo, to je ciganska mala, naša mala. Kako god da je, tu živi. Aškaljska. Svi, znači, jedan po jedan može da dođe kod tate na lekciju, da im predajem kako da bude domaćin, kako da zarađuje, kako da održava kuću, da održava i familiju, kako to. Šta je potrebno za pravog domaćina? Mozak. Mozak. Ja, to nije, Ljanjo. Nije to poentu mozak, ljubi. I muda. Poentu je škola. Ako imaš školu, imaš sve, brate. A ja od malena, znaju svi, ja od malena sam patio, brate. Ja od malena sam radio, brisao stakla po semaforima, ja nikad nisam imao vremena za sebi ili da idem u školu, ili tako nešto, pošto zna valjda i Dule da mi majka bila bolesna. Čale ko čale, njega baš je zanimalo, razumeš? On isto ko brat. Sirkao, nije ga zanimalo nikad ništa. Ja sam celu moju porodicu od malena, od moje 9. godine. Valjda zna i onda. Moje 9. godine... Recimo, prosio sam po semaforima da održavam celu moju porodicu. Znači, ja nisam imao vremena, brate, ni za školu, nisam imao vremena ni da idem negde ko i neka deca da se igraju, da se zajebavaju. Kod mene to nije bilo, brate.
Razumiješ, i zato ja nemam škole, pošto ja kad bi imao škole, verujem do sad valjda bi bio i zaposlen. I valjda bi imao neke bolje uslove i sve. Pa do sad imaš pa hvala, sad hvala Bogu sad da se zahvalim publici i da se zahvalim Besimu, Duletu, Melitu, Pirketu. I Filipu, on je bio na otvaranju radova. I Filipu, da. E, ja mogu da se vama zahvalim, brate, i to je to. Ne moraš, ne moraš. E. A čekaj. Besim je doktor. Čekaj, a ko je bolji majstor? Od koga? Od dvojice. Majstor zna se, Besim je majstor. Brate, on je majstor da ide po kante da rovori, ja nisam za to, brate. Jel ima, jel, može Ljalji da može zoveš je kao majstor? Možda zarađuje to. Ali stari, može, vidite, neći, jedno neći. Pitanje. Jedno pitanje. Sad recimo ti si majstor. Dobro. Ti si majstor. I non stop se uguravam, brate, molim te, nauči me ovo ono. Samo sad ti meni reci. Sedi. El možeš iz prve, kad ne znaš neki posao, odjedno da naučiš taj posao. El možeš? To ne može. Ja kad mu kažem, bio poenta, bio poenta kad se gletuje, Besime, hoću da naučim. Dobro. Okej. Okay. Čuj kako lažem, brate, ali nemaj, daj. Lažem. Lažem. Mi ste imamo, ne mešamo su laži, jel? Ne lažem, Besime, ja pitao sam te mogu da se zahvalim Lošmiju Pirketu. Kad smo počeli da števam da se ubaci voda u kupatilo na cevo, ovo ono, i kad je počeo ono da se malteriši, da se pokriju te cevove, kad me video Pirke i Lošmi kako to radim, kaže da. A ko ti dao, Miloš ili ko? Pirke i Miloš. Ja, Miloš voli da nađe takvi opcije. Ne, da mi radi, nego to je čovjek Jack, što se kaže, hoće da ti pomogne i hoće nešto da te uči. Ko prvo? A ti si, brate, mnogo ljubomor. Ko to, Miloš? Ko prvo, kad bi me naučio da radim, 100% kad bi video i brat Dule i kad bi videli i publika, da sam naučio nešto da radim, ti je bio ljubomoran. Joj, pa ti treba da radiš. Da li je to istina? To se zna. Nije istina. Ko prvo nije istina, onda bi naučio moj zanat, treba mu 15 godina radi. Pa jeste. Upravo se. A, brate, slušaj. Da, upravo se. Prvo ti imaš krivu ruku zamislio. Treba da bude ravna ruka. Jeste. Jel se rodio neki čovjek još sa zubima? Nije se rodio, ali se rodio pametan. Nije, jedan se rodio pametan. Ne postoji čovjek od jednom kad se rodio beba da je pametan. Aj sad mi kažeš. Kako ne? Evo, slušaj sad. Evo dovede mog Vilija ovde, koji ima 8 godina, hoće te blokirati na matematiku, na pisanje, na sve. Pa da, znači školu. A šta sam pričao ceo vreme? Znači ja, druže, ti nemaš škole da naučiš to. Treba ti imaš prvu školu, dva razreda, pa da nešto vreme. Treba da računaš, 1,70 m. Ma ja ne znam niti da računam, ne znam niti ništa. Sedi da budu školu. Znači ja ću kažem, Ljari, aj mi seći 37. On će da 57. Dobro, jeste, pa što sam toliko glup, toliko sam glup ja. Šta si završio? Čekaj, završio si osnovno i srednje? Samo osnovno. A ti? Ništa. Nikad ništa, brate. Čekaj, nije, to, ti... Nije, to dokazuje da uopšte nije do škole. Šta on ima prednost u tebe, odnosno na tebe za koliko osnovno? Čekaj, on kaže da on ne zna da izvini. Zato što mu je bio... Izvini, ali mogu ja, brate? Evo, minut samo jednu rečenicu. Mogu ja da kažem samo jednom, da mu je Čale bio veliki domaćin i Čale mu bio stvarno veliki majster. I on uzeo zanat od Čaleta i od brata. A ja, koji zanat sam mogao da uzem kad... Čale cirka, brat cirka, svi nešto kontra rade. Veća manja. I šta ja, aj recim, koji zanat ja da uzem od njih? Da uzem zanat? Da cirka? Koje? Gedora. Ne, onaj, gib. A si imao nekog komšinu kod rođaka na koga si mogao da se ugledaš? Svi su isti. Ne, nema to gleda. Besime, misliš da Ljalji ima potencijal da bude majstor? Bar približno tebi. Oće, gledaj, nije problem, ja bih ga naučio, brate, ali mi nemamo vreme sad nekog da učimo. Mi ne radimo iz gradu da nas ima 30 majstora, pa da ja zabušavam, brate. Nego ja moram za 2 sata da sredim jednu sobu, da stavim laminat ili da izgledam sve, razumeš? Ja nemam vreme tu za zajebanciju. Ali može on ide na primjer kada radite da gleda što ti radiš? Može, ali to njega ne zanima, njega nema po 10 dana u gradilištu. Pa zašto me nema 10 dana u gradilištu? Ja sad pričaj, ne znam, brate. Pričaj, brate moj, glej, ja moram vama da se zahvalim što radite vi kod mene. Ako stojim ja i da vas gledam kako radite, da budem sa vama ceo vreme tu, moja deca neće da imaju što da jedu, ljubite, brate. Da, ali imaš. Pa što moja deca zavisu od mene. Tako je. Znači ja danas, gledaj, meni nije sramota, ljudi. Ja danas ako radim imam. Ne radim, ja nemam, brate. Tako je. Ali mogu ja sad da pričam, se završi? Priča, jesno. Mi radimo od 11 do pola 2. Ti od pola 2 do 7 možda radiš i ujutro da ostaneš od 7 do 11 da radiš. Ali ne mogu da aj nađi mi posao ti od 7 do 11 građevinu. Dobro, a gdje radiš? Znači, koje građevinu radiš? Radio sam u... Kako se zove? Pa sad 3 dana radiš, brate, za 3 mjeseca. Zemunski kapir. Bio sam, radio sam tamo. Zvaćemo telefonom. Kada dođu, za 5 minuta? Još za 15 minuta. Do 15 minuta, ajde. Što sam htio da kažem.
Nema nigde građevina da se radi od 7 do 11, to zaboravim. Od koliko je građevina, majke? Građevina od 7 do 5, bro. Dobro, Ljani, kad si počeo da radiš? Počeo sam da radim već 4 dana. A gde si 2 i pol meseca radimo svaki dan, gde si? Kako, 2 i pol meseca? Mi na fe... Sad seres, brate. Mi idemo da sad radimo. Laže ubija. De, Ljani, da laže, sad je da laže, to mu je zanat. Okay. A da, gde pitamo Dabara, gde je otišao na pecanje? Pa sad ko laže? Uve, ali sam bio ovde, brate. Ali sam bio ujutru ovde. Ili on? Ja si mi rekao ujutru, ja si me vidio ovde sa Johnny, ja smo... Bilo... Ne, pusti ti danas ovo, ja pričamo, besi me za ovu pravu, mi smo kod tebe skoro 2,5 meseca, vrato. 2,5 meseca nisi bio sigurno na 25 puta. Jel si bio na pecanju, kada si nešto, da si pecanju? Minimum. Pa da, danas sam bio u pecanju. Pitamo, Đeđo, gde otišao? Otišao u radnju da kupi dede, toplo. Pitamo Dabora, gde otišao? Na pecanje. Čekaj, ti pecaš da tu ribu jedeš ili ovako? Ne, pecam, brate, gubim živce. Aha, misliš smirim? Samo smirim se, da. Aha. Smirim se, brate, i to je to, razumeš? A ni, brate, ako... Čovjek radi o firmi, ima platu 200.000, ako ne idem, ako ne idem tu malo da smirim mozak, ja ću da skrenem. Znači, to ti je relaks neki. Brate, kad idem tu, ja se opušim. Dobro, tamo se Gidora cepa, ići. Ne, majke, kurim se, ne, brate, tamo se mota. Ne, tamo se mota, ne, slušaj, samo da vam kaže, ja li jedno, ali mogu samo minut da pričam. Nek sam neradnik, nek sam Gidora, nek sam sve što kažete, okej. Ali nisam lažo. Tvoj je komšija tako. Nisam lažo. Do sad. Nijedan put nisam lagao publiku. A kad je bio sam lagao publiku? Uvek. Jer imaš neki dokaz. Daj, daj, primjer. Ne, primjer. Ajde. Prodao sam BMW-a, nisam prodao BMW-a. Oh. Evo tako. Dalje, idemo dalje. Drugo, evo drugo dalje. Jedno čekam da mi namesti kuću da vadim decu od te bede. Evo tako bilo? Gde je sad kuća? Evo namešta? Evo ima, hvala Bogu, ima. Treće, treće. Gde je sad besim? Hoću na treću da izvučem, ali... Gde je sad besim? Hoću na treću, ali... Tako? A treba da imaš bodu. Nemoj ljubite, brat, nemoj ljubite, brat, samo mogu da kažem publici, ljubi vas, brat, do sad nisam vas lagao. Ja sam to što jesam, ja ne mogu da se promenim nikad to što jesam, a neću da budem muljator i lažan. Brate, slušaj, ja... Samo slago, ti se navio dve stvari, koje još? Ne, za to samo imam ja, samo za to imam. Ja, prodao da... BMW-a, nisam prodao BMW-a. Emin ili Dabar, ko je s njim, da dođe do Tonija, pak upatu kadar BMW-a i onda k meni neki gifter što mi gifta. Ljali, molim te, reci mi, baš dečko gifta, ne znam kako se zove. Molim te, Ljali, reci, el prodao besim BMW-a. Ja kažem, besim ovako, ovako, molim te, reci. Reci mu da jesam prodao BMW-a. Šta je još lagao, brate, ja sam bio sad tu, ja sam bio tu. Sjeti se što je još lagao. Lago dosta, brate. Nema tu šta nije. Znači dosta. Slušaj, ja da nisam... Dosta. Slušaj, sad ti kažem nešto. Ja da nisam muljator, da ove stvari ne radim, neću da budem košar kao ti ceo život. Okej, nek sam košar. Ali ja, brate, gledaj. To stoji sve. Hoću da lažem, da lažem, da mažem sve. Ne jede svinsko. Ne jede svinsko. Samo cepa čajnu kobasicu. Nema veze. Ali to svinsko? Nije. Ima i goveđa čajna. Ima goveđa. A on je kriminalnici u kafeko, šta je to? Ali to nije svinsko. Zove mi David, samo ljudi, ja neću se promenim, ja sam taj što jesam, Sluša. Neću sad da budem neki, ja sam to što jesam. Dobio kuću, novi auto, imam platu, razumeš. Radi majstorske poslove, ide po kontelerema. Meni nije ništa krivo, ništa mi nije krivo, samo u glavu neću da budem lažo i muljator. Ljalji, e to je kod mene koje. Ljalji, šta misliš, koji je razlog što se besim još nije ocijelio tamo u kuću? Pa ne znam, brate. Priča sam ja. Čeka sad... Fanovi i panele da mu ubace. Pa brate, ako sam ja zaslužio, oni će mi ubaciti. To. Gledaj, meni, za ovo, ja sam zahvalan, ne znam kako sam zahvalan. Meni više, ne treba ništa više. Ja sam zahvalan do neba. Ja nisam, ja hoću do neba sam zahvalan. Tri sprata. Hladno oko ostaje uvek gladno. Pa, peti, šesti, sedmi, idem dalje, vrate, mlad sam. Hladno oko ostaje uvek gladno. Ali zato oni će ovdje sa ove kuće ovako. Dobro, nemoj. Ljalje, misliš da će... E, služaj, ali tata je ovde, tata, besim tata. Čekaj, tata, da pitamo Ljalje, da li misliš da ćeš biti, da ćeš biti veći domaći od besima sad kad si dobio gajbu? Slušaj, ne, zbog gajbe znam, ako Bog da, da uradim sam pesmu, kunem ti se, znači biće ono. Kune ti se Ljalji, nikad neću više da pevam. Biće Ljalji, ja ću da bude Ljalji gas. Hoću da radim, da zaradim 2000 evra mesečno. Kako će pesma ti pomogne da budeš domaćin? Hoće, brate. Kako će pesma ti pomogne da budeš domaćin? Hoće da ti kažem, brate, kako. Kako je? Lupam, praviš veselje. I sviđa ti se ja kako pevam. Ja ima da dođem, ti si Baja sad. Ti si milioner, imaš pare, ja ću da te pogodim sa pesmom.
I ti imaš da se rasipaš. Da, on ti peva samo jednu pesmu, a treću ne znam. Alo, kako ne znam? Alo. Aj ti mi pevaj tvoju pesmu, pevaj tvoju pesmu. Neću da pevam, što? Neću. Hoću da počnem i tvoj i moj da otpevam odmah. Ajde, treba. Čuti, molim. Neću da pevam, ne zanima me. Ajde, ko zna bolje tekst? Pa, brate, besim zna. Besim je tata i besim zna sve. Ali, slušaj, da, ko, i jesi bolje pevao, nisi bolje pevao, prvo ide besim, pa onda SV, pa ide ljadi. Ti si neće iza mene. SV. Jeste iza tebe, zato su te ugasili. Zato su te ugasili, gledaj malo komentare ko kaže ko je bolje pevao i ko je... Ali stvarno besim je mnogo komentara govore da ljadi bolje. Hrako, slušaj, ja sam mu dao ruku. I 20 puta ćemo dam, on zna da peva, on je cijelo život pevao. Po ulicama, ja nisam, ja sam radio, brate. Po ulicama sam pevao. Znači, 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 reku malo se da se radi u brisak. Radio sam, a nisam pevao. Radiš brisak, ti otpevam jednu pesmu, brate, ajde. Jeste, ali zato bilo nadis. Da, za 20 dina da... Ne, sina mi nikad. Za 20 dina da mu... Nikad. Hoćemo lome, ne, rotelizor, za 20 dina to... Nikad, brate moj, nikad. Nego ja, brate, zna se, brate. Besime, da li misliš da je njegov problem to što je lenj ili to što nema školu? Nema mozak. Sato. To ima veze onda sa školom. Nema veze. Ti džabe škola ako nemaš mozak. Znači i neki ovdje, evo u firmu kod mene ima dosta koji imaju treći stepen, brate, a koji nemaju mozgu, bre, znači. To sve zavisi. Ja, a gle sad, da pričam ja. Ja sam završio 8 razreda, tako. Ali ja u školu nisam naučio kako da šalujem, kako da zidam, kako da stajem. Moko da te nauči. Razumeš, ali ja sam to, prvo sam radio 3 godine, gledam Čaleta. Imao si koga da gledaš, a ja nisam imao, brate. Ali Juri Građevina, i oni su majstri. Brate moj, ali u moje 9. godine da Juri Građevina. Pa sad, koliko imaš, sad 33. Ako nisi do sad naučio da zidaš, nećeš nikad. E, da zidam ne znam, da zidam ne znam, a znam još, od kad sam sa vama, ja sam mnogo stvari naučio. Evo, ako prvo besime, ti si mi se drao, mnogo puta. Šta radiš, brate, ne znaš da praviš ovo, ne znaš ovo, evo ko prvo... Pa ili bolje što sam se drao? Bolje, brate, ja se zatvorim, ja sad znam da pravim malter, znam cemen, znam lepak da ti pravim, sve, razumeš? Znam da štemam. Čale, znači, glede, pauza, pola 11 do 11, svi idu, ja uzem, znači, ostano 5-6 bloka da završi čale. Ja idem, stajem malter, stajem, istajem, konasta, idem jedan na brzinu i dođe čale, on provali da sam ja uzidao, znaš, on glup nije. Ništa neće da pipa, iako je neku kriv. Posle kada dođe sine, kaže, ajde, stavi ovaj prvi za njih, krene ovaj zid. Da li bi ti prihvatio da budeš očinska figura njemu u tom kontekstu da ga naučiš što da radi tako? Ja bih ga naučio, ali nemamo vreme ovdje, jel? Nemamo vreme, brate, ovdje se radi, brate. On kad ugasi kamer, mi zapnemo, pa. A gde je on kad se ugasi kamer, jel tu? Pa šeta, ide peca. Ide u socijalno. Koji bre peca? Juri, zatvore. Jure advokate. Jeste, brate. Koje brate skada? Skoro su ga digli bili. I treba da u zatvore, onda je... Priče, ajde, reći ja priču. Da, trebao sam, iskreno, trebao sam da zaglavim, brate. Nego da... Kaj si radio? I šupali me braća, brate. Znaju svi šta sam ja uradio, brate. Pa šta ću radio, ja ne znam. Znaš, Borise, nemoj sad iti da... Ne znam, ja. Ne znam, ja. Kao šta pozdravio? Kaži šta? Šta? Uzao sam palete, brate, uzao sam palete. A znaš da ima sad palete da uzmeš? Imaš palete. Imaš ovdje kod metra. Samo se čuva i kamere, brate. Kaži besim, znači da otvaram malo metra. Ali rekao besim da nikad nije krao. Krao sam. Opa! Sa mnom je krao. Idemo, eksplodiramo! Tog vože, ne bitno gde, neću da kažem gde, ali krao vože, nek ti kaže, ali krao sa mnom ili nije? Čekaj, nisam krao. Krao. A ja kaži mjesto, kaži. Boga mi krao. Kaži mjesto i što nisam. Čekaj, vi ste Bonnie i Clyde. To je kad si ja mlađi. Pa ne, Bože. Ko Bonnie i Clyde, ko Bonnie i Clyde. Ne, nego, to je pora, da. E, brate, Dule, cijelo vreme ti kaže, brate, i ja sad mogu da se pravim. I ja mogu sad da se pravim, ja sam ovo, ja sam ono. Ljudi, nisam ja taj, ja sam ovaj što jesam. Ja jesam. A neću da budem, ja nisam nikad... Sluš, nešto mene zanima, da li više imaš radnih dana u životu ili čoravele, ili krađe? Ne, imam radnih dana, brate. Više? Više. Puh, ne bi baš rekao. Majke mi više, veruj mi, Dule. Ja, brate moj, šta imam u mom životu? 2-3 krivična dela imam. Nikada više. 2-3 krivična dela imam. Znači imaš za palete? Drugo je koje? Nije to, nemoj. Patike? I treće šta je? Dobro, ja sam bio drpao stvari pa nas uvatili u Deltik, smo bili klinci, šta je? Ja sam krao, to nemoj.
neću da vas sokoj. Evo, otvara se priča da je krao, čutite. Bio sam, brate, imao sam... Lučaj, neću da laže majke mi. Imao sam 7 godine u Nemačkoj. Moj ujak. Salama, sigurno. Pusti Nemačku, ovdje pričaj šta si krao, ovdje. Ovdje nisam krao, brate. Slavimo. Jesi boga. Aj, kaži gdje. Boga mi je. Jesi me, neću da kažem gdje, neću da kažem gdje. A nemoj da se bori. Brate moj, znaš i ti gdje si krao sa mnom, ja i ti zajedno. I to dižemo, dižime si na nož, ajmo da ga dignemo. I dižemo ga i ti. E pa znaš ti. Ajde da ga merimo. Znaš ti. Ako počeo nešto završi do kraja, kaži gdje. Neću da kažem. Nema veze, šta ste krali u stvari? Bože, brate. Dobro, to je to, rešena priča, idemo dalje. Dobro, bilo prošlo. Dobro, rekao si malo opet da si vidio Besima koji je na slanju. Da. Zbog čega to tvrdiš da je tako? Gde si ga vidio? Ovde. Sa mnom je mnogo puta. Svinjsko meso. Čekaj, idem zove. To je jedno. Sprc. Čekaj, ja je... Ja, ovo istina je vidio. Kunim ti se, evo. Ovo je ludnica, brate. Slušaj, ako je Besin na pauzi, možeš voditi Malini koja će na brzinu. Uđi, ajde. Uđi. Uđi. Uđi na brzinu. E, sad kad je Zdravko došao, jedan samo kažem da smo imali blagi incident ovdje. Nemoj, nemoj, spominjaš samo ono. Ne, neću, neću. Zdravko, čekaj. Šta, reći mogu da ostavim? Dođi za 10 minuta, zvijem. Ja ću te zove. Zašto neko kao da mogu sa? 10 minuta, Zdravko, izvini, greško, Balani. Ne, vez, pusti ga, sedne. Ajde, sediš. Ubi stolicu, sve tu i čuć. Ajde da čutiš. Donesi mu stolicu. Jesi naš čovjeka, nisi? Evo, sad će dođe Milo. E, dolazi svjedok. Ovdje 5 godina, koliko je? Svjedok. Svjedok saradnik dolazi. Evo. Ko je svjedok saradnik, alo? E, ajde, zove Miloša i zatvorite vrat. Aha, loški, dobro. Ja... Besime, sveni, samo te, a zbog čega se toliko uzbuđuješ u slanine? Što je to toliko bitno? To nije istina, čovjek tvrdi da to nije istina, čovjek ima obraz i karaktere. Tako, Besime. Ovdje mi zoveš Miloš ili ne, brat? E. A tu je, ajde. Zdravko, gotovi jogurt, zove Miloš. Došli neki panovi. Braćo. Gde se nemo? Tu. Ja i da jedem, ja ću kajem i jedem, brate. Ili priđi vama kameri još. Ne, ne, mene neko kupe. Nema, moj. Priđi vama, priđi vama. Nema te, nema te loše sedi. Dobro, da. Zdravko, priđi vama još. Vamo. Pa što je? Loš mi, dobro. Gde si Mišo sad? Ajde, skupite se, skupite se. E, ti si pozvan sad kao svjedok sada. Ovako ovde. Znači, potegla se... Zapori. Potegla se priča da je Besim jeo slaninu. Ne vidi se Zdravko. Tvrdi da jeste, Besim tvrdi da nije. Zdravko se ne vidi ba, ti i Zdravko tamo. Ti, brate, sad... Sad sam ja sudio. Ti ćeš da prestaš. Vidim ovde, sa ovde vidim. Ne vidi. Da li je to istina ili nije? Do vrata tamo. Ne, vamo, kao Žoharu. Tamo. I još unazad. Dođeš malo, skupi dok ti... Sad vidi. E, sad se vidiš, odlično. Priča je bilo se. Loš mi i izvolite ga. Zbog tega. Pitanje glasi, da li je Besim jeo slaninu na hacijendi? Svjetsko mjesto. Ajde. Reci istinu kako jeste. Loš mi voli kad je dželat. Ili pančeto, šta već je za ne. On je ovdje, znači 4 godine, znači on je 5 godine, znači on... Ali od neskrivicu da li je jeo svinsko mjesto, na to mislim. Evo, znači ne kaže, ako sam jeo, kaže, jesam, ako nisam, nisam, samo kaže. A što meni uvalje to? On te pozvao. Prosto je pitanje, daj. I ti si rekao pre nekoliko imam snima kako Besim jede slaninu. Ali tako li nije, brate moji? Pa dobro, rekao sam da gotim na formu. Aha. Ali to mi nije uspelo. Jeo je ćevape, ali nisam znao da su od nije svinsko, nego... Nego šta te reći? Ljubite, brate. Ne znam. Dobro, a ćevapi slanine, to je velika razlika. Dobro, pleskavice kod Bogoslovija su svinske ili su goveđe? Znači ga vadi. Ćao, vidimo se, maco. Aj, znači, slušaj nešto. Ideš da kupiš belo meso u Bogoslovije. On dolaze, hoću slaninu. Al' tako? I moje belo meso i njegovo ovde vrti, al' tako? Opa, istina. Polako, polako. Zbudio, Besim, smiri se. Pali cigaru, zapali. Ne, slušaj, i on vrti to. Ja se mešalo, brate. Slušaj, koliko god da sam ja musliman, u Beograd ne mogu da budem musliman. Doviđenja. Što ne možeš? Tako lepo. Ti ideš uzeti. Reči, hoće kaže si ja. Koji uneće meso, kilo, on ti nabije tamo 300 grama. Razumeš? Da ti kaže samo slušaj, nešto. Stani. Ajde. Ali gledaj, znači ja sam čist prema Bogu, razumeš? Jes, svaka čast. Idemo dalje. Ja da li imaš? Ja moram nešto da kažem. Ajde. Ja nisam. Ono, da opet moram spomenem vojsku. Glupo ja moram. I nije glupo. Treba doživjeti to. Dok sam menio kuhara, iskreno. Ja sam imao sve svinsko meso. Bio je neki vaš praznik. Ja nemam drugo šta da dam vojsi da jede, da skuvam. Ja sam skuvao
Čekaj, bro, zar ti nisi bio specijalac, brate? Ali dok sam bio ranjen na bolovu... A, onda si kuvao tamo, sad ćeo pol nogome, to će reći. I ja dobijem živo meso, nemam drugo ništa osim svinsko. Ja sam to ubacio u rernu, ispržio prvo. Kao hleb kad pečeš. I to ubrze sam, malo, bre, okej, ajde. Sam to ubacio u ručak, da li se kuvao pasulj ili krompir ili grašak, nebitno. Oni mene pitaju... Danas je taj dan njihov, jer nije svinsko, rekao nije. Grizem, jezik, kupnu, nemam drugo šta da im da da jedu. Znači, obeščastio si. Ali on nije, brate, u toj situaciji ima da jedu što jedu. Polizalo se sve, brate, sve. Ja sam tu jedino. Znači, jedu i svinsko se jedu. Jedino sam tu grešan, ali ja nisam imao drugo šta da im dam da jedu. Dobro, ali da, hvala. Kad god, kad god ko je nešto bilo, no, kaže ovo ti je svinsko, ovo ti nije svinsko. A svi mi, brate, malo. Nisam imao izbora da im dam drugo. A slanina je druga, brate. A Jalji jede sve tako. A neko on je došao ovde, uzeo pola kila slanine i pržio. Ajmo, jede i ode, brate. Ne znam, besime, ti se mnogo zbudio. Znate, moj, svi znaju, svi znaju. Ja od malena nisam biro nikad, brate. Šta daš, ja jedem, brate. Jedi, brate. I neću sad da se pravim, ne idem svinsko da me ne vidu u kamera, posle kamere, daj jednu šnicu, mora. Ko, ja jedna šnicu. Ti besime, nemoj da... Pa ja pričaj, kad sam ja vidio? Sto puta sam te vidio, druže. Sto puta. Pa koliko si došao na rošnje? Ko prvo? Tri puta je došao. Ko prvo? Tri puta je sto puta bio, isto. Dok je bio Rametlija živ, dok si me zvao da ti pomognem, da ti pomognem tamo nešto, ne znam šta sam ti pomognem, jeli smo alpsku salamu, jeli smo... Alpska svinja. Još ne znam šta, šunku smo kupili, salame jeli smo. Gde, kod mene kući? A da, kod tebe kući, besime. Ne lažem, tako mi Boga ne lažem. A ti nemaš Boga. Boga mi ne lažem, samo ti imaš. Kad lažeš, treba da misliš da... Publika zna ko laže ovde. Ljubili ih, brate. Publika zna ko laže. Svašta za tebe ako nije isti. Publika zna ko laže, brate. Iako sam, nek sam neradnik, nek sam ovo, nek sam ono, ali nisam lago. Nisam lago do sad, nikad publiku niti neću. Dobro, hoće ti poslije jedno pitanje tebi. Ko ti je najbolji komšija tamo? Najbolji? Da. Besim. Pošteno si rekao. Besim! Kad sam pitao tvog brata Tonija koji je živo u onoj katonskoj kući, da nije bilo Besima, nikad ne bi živo u kući koju ima. Kad smo završili kuću, ja pitam Tonija, ko ti ne boli komšija, on kaže, ja nemam komšija, sam u dušmana. Ja mogu, gledaj, ja mogu sad sa Besima da se trpam ako treba do sutra, a šta je realno? Ja volim realno da pričam, brate. Boga, nije realno, bilo šta mi treba, jedan broj. Besime, brate, ovako, nemam, brate, znaš, ovo misli da ga lažem ili tako nešto. Kad dođem, dam mu neki dokaz, stvarno da mi veruje. Ma ne znam koliko da mi treba, nikad nije mi rekao ne. Nikad. Znači vi ste drugovari prijatelji pre svega? Da, normalno. Ja nemam bolju komšiju nego Besi, njegov brat ja nemam. Majke. Pa jeste, kako niste? A zašto je poenta sad kod Ljadi? Ja to znam, brate. On sad hoće na to da ide da me gasi, ne radio si ovo, nisi radio ovo. Nemoj znači šta gost, da sam radio sam. A evo, ja bi se na to vezao. Ja sam u trećem s njim, brate. Ali najjači sam. Okej, brate, izvolite. Pa i da neko jede, ne treba da krije. Tako je. Dajem primer. Tako je, nema tu šta. Treba biti otvoren, iskren. Ja mislim da su Ljadija provalili fanovi da je neradnik i da sve hoće da napada Besima da bi sebe oprao. Ja bih rekao da je to. Ne. Ali stvarno te pljuju ljudi da si neradi, da si ozbiljna jajera, da si neodgovoran otac i toga ima isto. Zašto neodgovoran otac? Pa ne znam, ti se zapitaj. Ali do sada su moja djeca ostali bez hleba i ko neko i neko što je ostalo. Pa vidi, mogu samo ovo da kažem, znači, sad, to je ružno što ću reći, ali... Neophodno. Nije neophodno, ali mogu i da ne kažem, razumeš, ali nisi ti baš tu uvek za njih kad treba, znaš. Uvek, brate. Pa ja uvek viđam tvoju ženu. Gde viđaš moju ženu? Pa kući. I šta, ali nemoj da jedu? Ne, ona je uvek tu odgovorna, brine sa njima, čuva ih. Brate moj, kod nas, evo da ti besim, ti kaže besim. Nije ista priča sad ko kod vas, ko kod nas. A znaš šta je kod nas? Zadužnost. Kod nas je zadužnost da ima da jedu, da piju, da se obuču, da se operu, da sve. A kod nas, nema kod nas Romi, mi da čuvamo decu. To nema kod nas. Kod nas je da donesemo sve šta im treba i mi za decu. A žena čuva? Ne, žena čuva. Žena je domaćica. Brate. Žena je najteže to, brate. Znam da je najteže, brate. Ali evo nek ti kaži Besim, ako nije tako. Besim, ali to tačno. Brate. Do negdje jeste, slušaj, znači ja... Ja kad vidim da imam vremena, da mogu da pomažem, ja uvek, to mi je žena, druže, da pomognem, ali... Ko rob, ne daj Bog. Ja sad da vadim detetu bendlas, jedino mogu, ako je žena u bolnici, ili stvarno vidim, ako je bolesna, ne može ovo, ono, to je moje dete, ja ću da vadim. Ali ovako, žena,
pere tamo sudove i mrzi da ostavi sudove da vadi detu pempas, jedan vadi. Pa nije samo sudove, DVŠ, DEP, nikad. Što je na gradilištu uvek pampers? Pa oni kučići rovare po tome, govna svuda. Da bacim do kanzu džubre. Da sam samo ja tu, na toj kući, pa ne, to ne bi bilo, nikad. Pa ko sere tu? Nisam samo ja tu. Čeća sere u pampers. Ima mnogo djece koji nosu pampers, nisu samo moja djeca. Ali ja, ja sam ugazio preključe u pelenu punu govana. Po tebe dvorište. Po sve dvorište. I pored govana je bio ovoliki paco mrtav još. Kad si vidio ti da više ima kerove kod nas nego ljude. Pa što ti kerovi već? Pa su moji, pa nisu moji ko prvo besti i pet kera. Sip, pet kera. Kako pet? Lepo, imaš medu, imaš onog bučnjaka, imaš onog drug, tri kera imaš. Evo, hoću da ti dokažem da tvoje kerovi vuču pempas. Od debaca žena i kutu. Da ti dokažem. Pa ja nemam mala deta koja se u pampers. Ali ne, pa tvoji kerovi idu to jedu, brate. Slušaj. A brate moj. Kako ti kerovi idu? Ajke, brate, ne lažem te. Što bi vas slagao? Kerovi idu po kutu. Ja koliko puta sam video, brate, u water pampers odavde samo ga rokne preko kuće i zaglavi u krok. Ko to goje? Ko? Pa svi tamo. Ne, kaži, nemoj sad. Ja ne volim da lažem, ja volim samo istinu. Ja da lažem, ne lažem. Ja istinu. Ja šta god da kažem, ja istinu. Slušajte ovako, momci, pošto Zdravko je ušao i čeka svoju priliku ko kobac. A Miloš može da... Žoharu, može da napustiš, a i ne moraš. Nisi obavezan. Zdravko, imaš 10 minuta da momci odmore, da opališ rafal, informacije, sve. Pre toga... Ja samo da kažem, bili smo u autobusu, s malo mi izbio incident, jer Zdravko sve neke fanove koji su ga zvali maleni, i onda počeo da se dere njih i da riče. I onda tu bilo malo incident, i onda sam rekao Zdravko ispred mene. Poklon od produkcije, jedan Tutankamonovo blago, National Geographic, izvoli. Izvoli, Zdravko. Imaš Zdravko 10 minuta, Filip ti je, ako želimo možete postaviti pitanje o čemu želite da pitate, ne znam, ali... Sediš ovdje. Mora slušaš ovo, ovo je sad edukacija. Ne, kad bi bili kod Nade Đukić. Da, pre 7 dana. Nada Đukić se bolje ponaša nego prošli put. A bilo si kod Nada opet u obilazak? Bio obilazak donese. Nada se lepo ponašala i Zdravko je rekao da bi sad došao s njom da pojede čaj, kafu ili kek za pojedu. Sad nije pso, a znaš kako onda bio? Morao se ga teram iz kola ovako nogom, vidi bre daj ovo. Neću bre psovat će me, rekao idim. I otišaj. Čekaj, ja sam nešto poslao po tebi. Da je odneseš. Pa neke lekove i to. I juče sam bio, zato ne znam više šta je nosim. Pa da, pa smo se malo pogubili tamo, Zdravko je izašao tamo, tražio je. Gledao da je metar, gde je sever, istok, zapad, jug. Da, zvali sam na telefonu. Nekog čovjeka isto startao. Ovo smo poznao nas. Nije znao da nas uputi, pa ga je Zdravko malo i napao. I tako. Ne pitaš malo da nas ovetaca u ulici broji. On traži malo po... Ne upaj, Miloš, ne upaj. Zdravko, staj, staj. Prema što počneš, da ti kažeš koja je razlika među svinje i krave. Svinje i krave, kazat ću ti. Svinja sva što jede, krava ne jede sva što. A dobro, ovo je razlika. A fizički? Fizički, zato što... Ukusnije. Šta je ukusnije? Svinje i krava teža i boje teži od svinje. Po težini. Dobro. Gdje krava je blizu teška, blizu jedne tone, malo od jedne tone. Ja sam krava, brate, imala 650 kila, dok ovih moje komšće ne znaju šta je juneće meso. Inače mjesto, da, ali ovaj svinja može 150 kg bude teško. Zavko, tri teme, tri najnovije informacije, svjetski sukobi, zavere, cija. Instagram, sad let, kreni. Neću. Dobro, to nećemo. Nećemo Instagramu. Vanzemaljci, ratovi, Amerika. To može. Ovako, pojas Gaze. Prva tema. Pojas Gaze. Gdje je bio pojas, samo se vodi već 76 godina, to prave, tamo prave problem isto kao psić ovdje kao na Kosovu. Jer šta radi tamo? Netanjahu, on je sličan na Putinu Zelenskom, hoće da stvori veliki Izrael. Pošto Bliski istok ima ukupno oko 7 miliona nešto kvadratnih kilometara, a Izrael hoće da se proširi na teritoriju oko 3 miliona kvadratnih kilometara. Opa. A igram to nešto ne da. Ko je tu dobar, ko je loš? Sad ću ti kažem da ima se građan skrat. Sirija, Iran, Irak. Irak, Iran. Kako se kaže Irak ili Iran? To su dve države. Aha, dve. Dve države su to. Ko je tu dobar, ko je loš? Ko je dobar? Pa znaš koje su tu dežavni svjetski krivci u Ukrajini? Putin, Zelenski. Još imaju tamo koristi da kradu naftu sa Bliskog istoka. To ide sigurno neke političke koristi. Čekaj me, Zdravko, a ovo sad je... Da, politička koristi. Iran i Izrael tu, ko je šta tu dečava? Šta se rešava? Kako ga napada, zašto? Pa prvo Izrael je počeo tu da napada. Prvo Izrael je počeo. Da je zaziva, ono, 7. oktobra počeo godine.
kada je pojasno gaze, počeo gaze skrati sve prašnjake države. Jer gdje sam spomenuo, ako pređe na još veći deo Bliskog istoka, za oko 20 dana može da izbjeg sreće skrati, to su rekli protivici. Čekaj, ali tačno da su Iranci zabranili Izraelcima da idu kod njih na more? Gdje idu na more, gdje u Izrael misliš? U Irak, u Iran. Ne znam Iran koje treba, ovo zamrto more, ne mogu se primiran koje treba. Pa bilo je živo, pa su ga bombardovali i sad je mrtvo. Ne, ono je tamo, zove se mrtvo more, ovo ne znam koje more. Zove se mrtvo more. Ali znaš što se dešava sa mrtvim morem? Ako popiješ pola čaše tog mora, umire se brzo, ima i gadan otrov u sebi. Mrtvo more, pa sve dobro, znači idemo dalje. Zanima me Cija. Cija, zemaljica. Ovako, ovako, sreo sam jednog mogu druga Rivana. On ne voli tome da priča mnogo. On radi kao malo, znaš koje, sluša da ovo rodom iz Leskovca. Rodom iz Leskovca, ovdje je stanio privatno, je zadovoljan što ima 220 € mjesečno. I u Ciji? A ne, Derrick Flyer. Ovo Ciji samo plaće, brate. Derrick Flyer. A on s tom Derrick Flyer isto? On isto, Derrick, a on kuricima. Što ga nisi doveo, brate? Ne, Derrick sam, Derrick odvojeno, za drugu firmu radi. Ali jesi dobao, dobao sa njim ovako? O kada ga sretam, ako sretam ga, van se ću kopio sretam. Što on, on u kulicima? Znaš da ga može naći? E on u kulicima Derrick Flyer, šta? Ne, ne, kulica na to čkićeve vuče Flyer. Čekaj, vredi ga ovdje bre. Ovo je šef Flyer, ono ono Flyer. Pitaš ko bude htio. Čekaj bre, ga sretneš slučajno ili ga sretneš ko mene ispred zgrade kad me... Ne, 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 slučajno ga sretneš, slučajno ga sretneš. A njega si pratio, šta? Da, ono kad ga nađem, da ga nađem. Ej, ja sam inače Zdravka danas sreo. Đuri Đaković si bio preki dan. Zdravko? Da, Đure Đaković, onom baru gde se tetovaži, gde se pije piće. Tamo si bio prekidan, čini mi se. On veli kroz prozor zgrade, da li on tu? Da vidio sam u storiju. On bio je danas na minutu moje zgrade. Počeo i mene da proti. Ne, brate, ako sam to poradio. Alo, slušaj priču, daj, ne znam sam pričao. Mogu da mišli se ovaj zivano? Stani sad za sam. Znači, čekaj me neki likovi iz Novog Sada da ih tetoviram. Dolaze, bilo je osnovne tu već. I ulaze oni, pozdravio se. Kao, ideš još uvijek u kafe zore, koji idem bre samo tamo. Blim, brate, jesu se mi istripovali ili je ovaj, malin, ja sam rekao Zdravko. On kao Zdravko, Zdravko ispred zgrade, rekao, ma daj, ja me sprdati. Ispred zgrade. Da, u 9, u pol 12 sutra kad bio, sećam. Da ne bre, uveče je bilo bre. A što misli se, da onda kad smo išli s Steva Rade, da po to se sećam. Opa. Steva Rade, oni zagrebo. Pozdrav Steva Rade. Molim? A da, pozdrav za Stevu Rade, pozdrav Zdravko iz Beograda. Stevu Rade. Da. Steva Rade što ima onu pink boju. E. Cija, brzo. Ajde. Ivan. Hoće da pobedi na izborima u Americi. Pusti, samo se, ajde Ivana. Ajde Ivana, samo završi. Ajde, završi. Ajde. Taj Ivan, on je, njemu nešto Cija ne mesti, on je, valjda, pre godinu dana, oko 7 mjeseci bio u zatvoru. Ja sam rekao, tebe zeznuće Cija, kaže, mani se toga, on valjko ide gradski prozor kao maskator. Ja ga pitam, ej, tebi nešto poznato što američka Cija ima kodeks sa matematikom, kaže mu, nije poznato. On ne zna. Ne zna. On već ti kaže ima kodeks. Nije? Moguće da neće. On ima dosta toga što će da govori. A čekaj, šta misliš ti, da li su na zemaljci na strani Trump da. Ili ove drugi ove? Znaš, iza vazemaljci radi jedan protiv drugog, mislim da je. Protiv koga bre? On zna da svako drži po mojom vazemaljci, a ne više u Americi. A ko drži Trumpa? Trumpa ko drži. Idemo. Znate, on je kao ruski američki američki špijun. Američki izbori, brzo. Da, da, to da. Ajde, brzo. Znaš, i postavlja se pitanje ako Trump pobedi, da će stvarno da prestane rat u Ukrajini. Šta ti misliš ovako? Ja mislim da je bio bolji u prvom mandatu nego sad ovo što će biti. Jer znaš koje se sad ima informacije, mi je rekao Ivan skoro, to se jebaš ti nadio. Kaže, ako dođe do rasturanja, ukidanja na američke Cije, NATO alijanse, znaš da bi se desilo u svetu. Kao u svetu Evropi bio bi još gore nego što je sada, kao bio bi prike kao u 19. veku što je bilo. Kad u? Kao što je bilo u 19. veku. Vete se u 18. veku što je bilo. Vratili bismo se unazad. Ne unazad, nego, znaš ono, Turci kad su bili napadali u Evropu, kad su bili 500 godina u Srbiji. E, imam pitanje da mi stiglo. Pite Zdravka, da li istina da je Trump nevin? Trump ne može tako biti, Trump ima u životu ljubavnici i tako dalje, prvi što postao političar. On ima blizu 80 godina sada. Znači nije nevin? Znači taj je trpo i trpo, a? Da, rusko-americki špijun je po meni nakon po ponašanju. Da, e si završio sve što si ima kažeš? Sjeću se još jedne stvari. Ajde. Dobro. Možda nastavite vas dvoje kočite. Eto, Zdravko je... Svoj segment je završio. Da, samo sve smo šeće. Ne kaže ovo za profil. Nemoj, to ne, nemoj slučaj. Ne, to je tajna, cijel sve, to ne smije spremio. A, pratili su ga ovi hakeri. Da. Dobro, uglavnom, znači ovako, vraćamo se na Besimira Ljalija, znači mene Besime zanima, da li se ti ljutiš na gospodina Ljalija, inače? Ne, ljutim se, brate, što bi se ljutio, brate, on zna svoj posao, ja znam moj posao. Znači, ja znam koliko sam ja domaćin, ja znam kakav je on domaćin. A ne vole mi nešto da lažem, u primjer što lažem. Kad krenemo da slivamo, prvo što krene,
Šta sam lako, ajde. Čekaj, evo sad ću da... Seća sam se. Ajde, Boris, da, što mrdaš. Vezi, druga sam ja. Evo, pričaš, nisi. Čekaj da pitamo Besima šta Ljalji laš. Čim dođe Dule sa kamerom, evo, drži telefon, lako. Sve ima Ljalji. Evo, brate, svađao sam se sa Čaleta, sa Tonjem, sa decom, ono, ne daju mi na miru. Kad se ugasi kamera, ljube se, brate, između sebe ulaze unutra, jedu piju za njima. Pa ja za to nisam besim. Ja nisam besim, ja to ne radim, nego radiš ti. Ovaj posao, ako završiš ovde, tu je, dođemo da snimiš. Snimi ovo, snimi ovo. Druže, ali mora da snimam. Druže, slušaj, mora snimaj. Da... A to što kažeš to nije istina. Evo. To što kažeš nije istina. Kako evo kunem pa se, ja vidim, moju decu se kunem da Ljalji, od kad sam se preselio u moju kuću, nek znaju svi, baš me briga, ja sam otvoren, ja pričam, brate. Od kad sam ušao u moju kuću sad. Ja više ne fermam ni Čaleta, ni brata, niti nikog uopšte. Zašto? Kad imam, dobar sam, a kad nemam, kome šiša. E, brate, ja više sa njima nikakav kontakt nemam. Razumeš? Čekaj, pričajte ovako, govorite. A to što govorite. Pričaš ti, Ljalji, ova, ba, nije to. Sam. Pričaj, besime šta jest, a nemoj da lažeš. A čekaj, govoriš šta? To što tebi je hobi, da čuješ, Ljalji? Evo, Ljalji, čuješ? Evo, vidim da tvoj čovjek nikad ništa nije radio, generalno ozbiljan parazit. To je neko moje viđenje. I vidim da je pre neki dan kad smo bili kao, ja moram da radim, kao moram da radim. Kao. Ja si bio tu. Da sad tu neki problem što on mora da radi. Ne, ali znaš i čemu je problem, hoću brat da ti kaže. Dok sam bio ja sa njima tu, znaš i sam Dule, dok sam imao frezu, brate, ja sam sve i svašta donosivo, da jedemo, da pijemo, sve, sve, sve. Sve što su jeli moje deca, jeli i oni. Sad, međutim, kad sam ja ušao u moji kući, vidu, brate, da nema više. Nema više Ljalji da donese da jedu da piju. Mora sa oproštenjem da dignu dupe, da rade. I oni sad su ljuti na mene. I kao tebi kao, ja ne mogu ovde da ništa da vam pomognem, ovaj se je odvojio tamo, ovaj ima svoju ženu tamo, ja nemam šta da jedem. Pa druže, dok je bio Ljalji tu, tu ti je bio Ljalji dobrica, tako? Pa ne može ni jedan da bude ko Ljalji, što Ljalji ga... Jel to je istina besime što priča Ljalji? Pa jeste, zna i besim. To jeste, on je donosio, oni svi jedu. Leže, boli kuo, radi. On je hranio, znači ja sam rekao i pre 6-7 mjeseca sam rekao za Ljalija. I to njemu dece hranio isto? On sve hranio tamo, ja neću da lažem nešto što... Oni, koliko dece ima? Sve sam ja sam održao. On ide, pije, kocka, bole ga uvo. Ja sam, ja ne mogu da jedem, brate, a vidim njegovu decu da trknu glade. Pa ja ako imam, jedan hleb ima da im dam, brate. Ti samo kaže, samo da li je tako, da li nije tako. Ali kaže iskreno, brate. Brate, ja uvek sam... E, reci, je se sećaš kad je bila majka živa? Sećam se. Moja majka živa, moje čale živi bio. Tvoj čale, hvala Bogu, živ, nek živi 100 godine. Koliko puta moje keva i moje čale dali, pomagu vama da imate mnogo za zimu? Puta, mnogo puta, brate. Jesu oni, jesu vratili oni? Mnogo. Ne, Bože me vrate, brate. Mnogo puta. A slušaj, pomoć je pomoć, uvek. Mislim, uzvratili neka vrate mi pomogo, ako si mi pomogo, pomogo sam. Pa evo, neko je malo opet da su jeli svinjeti kod njega na ploču, kad mu radio ploču. Dobro, za to lažem, pomogne. Lažem, ne bude nek lažem, eto, lažem. Čekaj, evo, ne može. Dobro, ne bude da lažem. A ja kažem da smo jeli alpsku salamu, kako se zove, jeli smo... Čekaj, to je to, brate, ja ne lažem. Ome alpske koze. Znači, ja ne lažem. Nije mi potrebno da možda je bila salama od alpskih koza, da. Alpske koze postoje. Boris, evo. Nije mi potrebno da lažem, brate. Evo, nije on znao šta je. Može ovako. Jeste, pošto ja sam mnogo pisao. Uključit ćemo i publiku sad u ovu emisiju. Okej. Okay. Neka publika piše u komentarima ko laže, Ljaljim ili... Ljubih, brat, znaju oni ko laže. Već su ga kupili ko laže i ko ne laže. Ima da laži, ko laže. Ali čekaj, ako ti tvrdiš da Besim laže, zašto kad Besim upali laže TikToku gleda ga 200 do 500 ljudi, a tebe uđeš gleda 7-8 ljudi? Ma, hoćeš da ti kaže, brat. Zbog čega? Zbog čega? A ti si bolje otpevao pesmu. Okej, ti ne lažeš. Stoji sve. Ti si dobar, Besim ne laže. Stoji sve. Već koliko je Besim u TikToku? Sa vama u ekipi. Po godinu dana sigurno više. A koliko sam ja sa vama u kipi? Više sam. Koliko sam ja? Aj sad mi odgovorite koliko sam ja u kipi sa vama. Evo Gile ima mjesec dana što radi. Nisam brat moj dugo, koliko ima? Ljudi, 4-5 mjeseca, nema ni toliko. Pa dobro, ali evo ljudi vide za tih 4-5 mjeseci šta se dešava kod tebe. Vide okay, oni prate. Okej, okay. Ni ja ljude kad uđem u TikTok, ni ja nisam slab brate. Ja imam 100-150. To imam dva pitanja. Dobre, juče pre jedno 2-3 dana palim live, kažem kako sam uradio sa Karu, gledam je 300 ljudi. To su moja braća, moja familija. Koliko god da ti praviš tenzije ovde, nikad niko ne može da me bori dole. Veruj mi, besime, samo ti nastavi da lažiš pa da vidimo ko će da padne, ko će se uzmi. I za ljubomor, i za to, za tenziju, glavu, ono, ovo, imaš brata poteku, idi uzmi za smirenje, popi uveče, znaš da sam brate veći domaći. Gledaj, evo vidim da si kamera ovde, gledaj, ja niti ne lažem, niti ništa, a ti čim? Zineš, lažeš, druže, požuto si, gotovo. Kako ne lažeš?
Lažem. Ne lažeš. Šta sam lago? A sam te slago. Treba ti idemo zatvor, daj da ti da čovjek 300 evra i posle ne ideš u sud uopšte. Ko je rekao? I uzmeš 300 evra. Ko je? Ma nemoj bre, pa vidi, ne, vidio sam kako sam zvao advokata. Da, da, zove mi ja. Ne, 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 ubite, brate. E, brate. Ne, ne, brate, ne, brate. Ne, brate, ne, brate. Ne, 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 slušaj, gledali su i te tip kad si ti kuko da imaš problem direktno rodio i dobio si tri glave. Sa republiku zanima, da li to tebe advokat vaćari? Da. Da li ćeš morati još da prebaciš love? Da, da, još. I na kraju da će dobiti uslovnu kaznu. Ajde ispričaj taj proces. Slušaj, evo sad ću sve da vam ispričam. Da se dešava. Slušaj, jako prvo, trebao sam stvarno, koliko da ležim ne znam, ali rekao mi je Ljali 100%, jel nisi jedan? 7 puta kaže. I svaki sedmi put. Jel rekao 3 puta? Jel mogu da pričam? Šta sam rekao 3 puta? Jel rekao 3 puta sam krao, sad je 7. Čekaj, polako. Ne, pa za polako. Ali će da bude 70, polako. Majke mi, izaću napolje, Boga mi neću da pričam. Polako, polako. Slušaj, za palete, 7 puta ima što su mu uvatili. Znači ja to brojim jedno, znaš zbog čega? Na isto sam mesto uzo. Ja to brojim jedno. A koliko je puta na isto mjesto? 7. U poradečku. Slušaj, 7 puta i ja sam trebao stvarno zbog toga da odležim, brate. Razumeš? I advokat kaže, Ljali, tako i tako i tako, kaže, brate, nema ti spasa, morat ćeš da ležiš. Rekao, si ti lud, brate moj, imam 5 dece, ko će moju porodicu da hrani? Ne znam šta je ušao unutra sa onog što, kako se zove one što te tuži, što će. Tužila, ne, da. Tužila, sa njim, ja sam bio u hodniku, on je ušao unutra i ne znam šta su pričali. Ne mogu da vas slažem sad. Ne znam šta su pričali, samo kad je došao, bacio mi koskova, kaže čuti dobre. Ali Ljali, brate, nešto... Čekaj sad, kruzilo... Mogu da pričam, brate, ja sam te prekidao, nisam te prekidao. Samo sekund. Mogu sad ja... Beci me, da li bi, na kojim slučajem, kao završu zatvoru, da li bi pomagao njegovoj porodici dok nije tu? Dobro pitanje. Šta god da kažem sad, ja lažem, tako da neću ništa da kažem. Aha, dobro, ima prava. Ali ja znam šta bi uradio. Šta ti misliš da bi mogo pomogao ja, mesto? Ja uzem njegovog sina Zakija, života mi bre. Uzem ga, stavim, meni glupo sad uzem njegovo sve decu. Ja ga uzem, brate, jede sa Asana tu. Veruj mi, evo, jedi, znači, sipam mu tako. E, a mogu samo jednu rečenicu da pričam? Možeš. E, gledaj, slušaj, hvala ti Besima zbog toga, ali za to se priča jedan put. Uzem ti Zaki, ubacim ti unutra. Pa koliko puta sam uzeo ja tvoje dete, brat? Ja sam nekad ispričao to. Jesi. A kad? Meni si rekao. Kad sam ti rekao? Kaže, evo jedu kod mene, rekao, važi neki jedu. E pa, ja jedan put sam ti rekao, a ti ovo što pomoviš, ovo ti 20. put. Pa će da kažem... I ako pomoviš, ti hoćeš sad i da odmožeš s time, ne, šta? Ne, da go kažem. Šta? I 50 puta ti kažem. Ja si mi pomogao jednom. Ne moraš da spomenješ 20.000 puta. Ljubav. Ovo je kao duel politički, ali da vidimo da... Stani, između dve batove, Filip. Da li možete naći neki zajednički jezik? I da se te tenzije smire, da pružite ruku jedan drugom i da kažete... Še, brate, ja s tim nemam ništa, druže. E, slušaj, on ima svoj put, ja imam... Pružite ruku jedan drugom i kažete... On ima svoje bicikle, ja moje Honda, brate. Dobro, nek stoji. Ja sam postavio pitanje. Duve, da ti dam pitanje. Ja ću da postavim pitanje. Slušajte, ako je jednu pesmu u duetsku... Ne, ako je zajedno, ne. Hoćeš da napustim snimanje? Ne, mogu da napustim. Mogu da završim, ja da napustim. Okej. Da završim. Imam pesmu jednu, znači, koja je turbo folk, ali vuče na Bulgariju i Šiptariju. Dobar je. Da? Duetska. Da li biste probali da snimite još jedan duet? Ne. Ja što se tiče mene, kad god hoće, dakle. Ja ću da pevam mene. E, slušaj ovako, viš ovako, zato ti Ljalje nikad neću napredovati. Neka, znači. Brate, neka. Nikad! Meni je želja, rekao sam, meni je želja sam da napravim pesmu. Ja mogu ja mesto ne može sam. Ne mogu, ne mora, neću. Nemaš kvalitete da budeš sam. Okej. Ti si sad, sine, u mulju. U mulju, vrtiš se. Okay. A Besim je na onom, kako se kaže, slapu na onom. Okej, brate. Ali on je zabacio i ti si se uvatio. Tako sam rekao, razumeš? Prvi put. I sad ja gledaj ovo, ti si se uvatio, on treba da krene da mota. To je ta druga pesma. Tako, krene da mota, on te čupa. Ja treba da stavim glistu, bacam u vodu, ti ga vrtiš i ja te izvučem. Brate moj, slušaj, da znam da ću ceog života da brčkam po kante, nikad više pesmu s nikim neću da radim. Ako mogu, sam da je odrastao. To je duže, kao da Dule može. Dakle, što se mene tiče, tvoja karijera je završena. Dule, kao pevača. Ja ti ne mogu. Sad ću 5 sekundu, Zavko izvoli. 3 stvari izvoli. Reci mi kad Jajma se čuo završati radove za oko 7 dana. De? Kod Jajma. Jajma? Ko je Jajma? Ljalji. Pa ne znam baš 7 dana. Žohar ne pravi juče problem, morat će da seče tablu neku. A nastavi. Dobro, gdje poslijedite koga da radite? Pa ne znam, vidjet ćemo. Dobro, jesi čuo ono za drvo što je bilo skoro? Čuo sam.
Došli ovi, zvao sam Erita, njega ne znam koja zvao gradsku zemlju, oni su isakli do korena, ostao ne pa 100 kg i ono truo drvo što ostao tamo sa, sa bodljama kao trn. E to je to što ostao. I još jedna stvar, znači danas sam ovo došao, bit ću do večeras, i sljedeći put se vidimo za oko 20 dana. To što 20 dana, brate? Ne mogu stigni svake subote, kako? Da, evo zajebao što imaš obaveze neke subotom. Pa subotom radim isto. Ka, dokle radiš? Pa kako dokle radim i subotom? Šta a dokle, kaži i vreme. Svake subote se dokle radiš subotom? Ovo ima boks, on ima po... Pusti što ima, dokle ti radiš subotom? Zašto na subotu dođem, ajde recimo. Dokle radiš sljedeći subote? A zašto na sljedeću subote? Pitam te. Ja ću moći da stigim. Znači uhodiš nekog? Ne uhodim nikog, imam svoj privatan život. E, to je drugo, to je drugo. Privatan život. Hoćeš li neko da radiš? Radi mi svoj prijatelj život ima da vas spominjem to, znači, to neću ja mosti. Možeš da kažeš, je neke prijatelje stvari. I onda kad je pucko dođe ko moje zgrade, nema reko, nema si imaš moju zgradu, snimaj tamo. Snimaj tamo da je tiršao dva grada. Slušaj, Žako, hoću ti pitam nešto, pitam ti to i prošle godine. Da li tebi treba da se nešto u stanu sredi? Da dođemo ne, ti, to, ne, da ti zamenimo bojler, da ti neki prozor zamenimo, ne, ne, vrata, ja to da ti uradimo laminat, bilo što ti treba, da se okreći. Ne, treba nešto? Ne treba to. Siguran si? Siguran sam, sam menio prozor pre 8 godina. Ali možemo da dođemo da vidimo to? Naša kompanija. Da mogu vidimo. Ja da ti slikam pa te donesem ovde. Šta da radiš? Da ti slikam pa te... A što ne možemo da dođemo, šta? Nema, imamo kafu, nemo, ne, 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 ne kaže krugice. Tako, je. Tamo u blizini ga... Šta, ti imaš zgradu koja ima 500, koga boli uvo, brate? Ma, bre. Mori, kako zgrada? Ima 500 stanova, koga boli uvo, brate, ako ti imaš zgradu, kao šta? Na, ma, mogu tamo kod tebe komšinice se ljute, tamo gde trži centar piramida. Ali, reci, ti stimuo neke komšinice, pa zato možda neće. Morim? Nije to nego ovako, nego, hoću ljudi imaju svoj mir, nemoj kad nigde ko snima. Molim. Ovde se ljute, ovde ti kažu, ne, pa neće njih da snimaju, nego uđu kod tebe i onda snimaju. Nema, nema, pustim ti, nemoj. Don, okej, okay, neće. Slušaj, ovako vas dvoje, znači, prevodimo emisiju današnju kraju, ali ćemo još jednu posljednju stvar, ovako, znači, mi ćemo da odlučimo ovde da li vas dvoje snimate pesmu ili ne. Znači, glasat ćemo ja, Filip, Zdravko, Miloš i Boris. Ako mi izglasamo, da radite pesmu, radite pesmu, ako ne izglasamo, ne radite. Isto okej, okay, dadi. Da ti odgovara to, te uslov. Odgovara to. Ali mora da radiš sa Besim još jednu pesmu, duet. A to ti je dobro, brate. Šta ti to loše? Ali hoću komentare. Samo komentare kvalitetne. Komentari me zanimaju. Ništa drugo. Hoću da radim, ali komentare hoću. Dobro. Ja, evo, ja glasam da sa pesmom uradi da uradi duet. Ti Žokaru? Da. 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 Maleni? Zdravko, bez rečenja. Filip, eto, peda. Da. Znači, Besime, radite drugu pesmu ti, Ljadi, uskoro. Može. E, može. Ljadi, može. Ali, može. Samo komentare, ništa drugo. Komentare, hoću i to, eto. Neka pišu, kad izađe pesma i spot, neka vas pljuju, neka pišu šta hoće. Biće ima tri pesme posle. To je to. Tako, jer ima pitanje za Besima. A dobro, ja se prebližim druga. Čekaj, Ljadi. A onda, ako Bog daj treća, biće sam. Ne, ne, ako, e. ako se, izvini, dobro. Ako hoćeš sam da radiš, ti možeš sam, ali treba da daš 2000 evra. Ko se da spoti pesme skupa, snimanje muzike. Besime, ja sam rekao, ja sam da pevam pesmu. Kunem ti se, evo, znači, ovu pesmu koju smo pevali, Harem, da sam je sam pevao, to bi bio viral, kako se kaže ono, to bi pucalo, okay, okay. Sam, ko prvo tebe je vratio čovjek kad, se te, kad su nam napravili kad pesmu, dolazi, tebe je vratio 120 puta, ne, vratio mene, ali vratio dva puta, ne, u čemu, da, bio poenta, suvo zlato je moj glas. E, a ja sam rekao suvo dole, zlato kraj, je moj glas. E tu sam se sjebo, tu me vraćao. Ljadi, Ljadi je bio pa. Ništa, slušajte ovako, rešili smo problem, znači snimate drugu pesmu uskoro da najavimo. Da će ja ću pustiti vašu pesmu da vi odigrate i otpevate, ja može? Neću, ba, ali ne, nek otpeva Besim svoju stropu, ja ću moju. Ajde, ja ću moju pesmu. Da bude par. Nek peva Besim svoju stropu, ja ću moju. Ne, tako zna. Tako zna. Ajmo. Ali vi to imam. Ajmo. Nek peva Besim. Ajmo. Slušaj stropu. Besim, ajmo. Slušaj malo pevaj. Ajmo bre, jebote. Ne znam da pevam. Zna, nek nije da budeš. Ajde. Karim. Pusti ljepo, on ima želju. Samo i kadifa, apartman u Burj Khalifa, letujem na Sejšelima, zasipamo i razlima, suvo zlato je moj grad. Samo pusti, on ima želju da peva, nek peva, peva rapsko. Brijanti i zapiri, super dragi na papiri, harem. Gas! Dobro. To je to. Filipe, privodimo kraj emisiju. Evo, privodimo kraj, evo samo još jedno pitanje za kraj za Besima.
da li ćeš sad pre ovog spota i pre pesme da naučiš Ljalija nekim tajnama show biznisa i influencinga, pošto si ti, sad smo mogli da ustanovimo, već influencer, više ljudi prati u live-ovima. Pa tata, znaš li ko je tata, da. Da li ćeš da mu otkriješ tu tajnu tog uspeha i da pomognem ti jedan drugom za spot? Pa gledaj, da, ja bi da ima milion. Ja bi da, da ga naučim na show, ali on nema mozak za to, brate. Ne bude kako on kada. On ugasi ga odmah. Znači, ne da mu da mrdne, brate. Ja bih, kad nema mozak džabe, ja ne mogu. Kad njegov čale nije ga vas pitao primjer da ima mozak 32 godine, ja ne mogu za godinu dana, brate. I kod mene bi trebao da dođeš 32 godine da ga naučim kako treba. Da bude, ne da mi Bog, da samo bude, ti da me naučiš da bude domaćin, da, samo ti da, da me naučiš, ne da Bog nikad. Ništa, to je to, hvala vam, braću. Samo još nešto. Ajde. Kamo li sreće onda bude ko ja, duženje. Jadi, vidimo se, čao. Filipe, se govorimo da idem s tobom u Mađarsku, kako budemo boksmeni. Ali mogu, mogu samo još nešto. Ljubim vas, brat, znate da nisam lažan, nisam muljator, samo to mogu da kažem. Ali zato ja imam. Odjela. Zato neću da muljam, ja da muljam, ja bilo, nego ne lažem. Pišite u komentarima ko laže, ko ne laže. Ja lažem, ja lažem. Ja, ja, ja.